Dobitnica velikog broja nagrada, Olga Odanović, po mnogima jedna je od najboljih srpskih glumica. Iskrena u intervjuima, ne krijući svoje emocije, danas nakon zdravstvenih izazova iz kojih je pronašla izlaz, smatra da je porodica najbolji melem za sve rane i najveći oslonac. Pošto je porodica, nažalost, sad u 21. veku sve se manje priča o porodici i sve je nekako izmiče nam ta porodica, moramo da malo osvestimo neke stvari i da osvestimo te prave vrednosti u životu, a to je porodica i taj posao. Mi mnogo malo pričamo o pozorištu u kući, pričamo, ali onako u prolazu. Zato što smo jedan i drugi glumci, tako kad naiđemo na neke probleme, naravno da se posavetujem i pitam, ja se šalim, ja kažem, moj muž je profesor glume, prema tome ako on ne zna da mi kaže, ne znam ko će umeti da mi kaže. U braku je dugi niz godina sa glumcem i profesorom Draganom Petrovićem Peletom. Takvi specifični brakovi ne moraju uvek biti i laki, jer sve jake individue traže svoje mesto. Međutim, dobar savet, razumevanje i nalaženje na istom putu i cilju svakako su razlog dugotrajnosti braka. Moja nesreća ili sreća je u tome, ali nije to samo sa mnom, nego i sa većinom glumaca. Znate, kad dobijete nešto da radite, ja ne umem da ostavim taj zadatak ovde u pozorištu i kad krenem kući, da sam ja to ostavila na sceni i idem ne razmišljajući o tome, o mojoj ulozi, tako da ja to ne umem da razdvojim. Tu je moj veliki problem što ja nosim sve iz pozorišta, ponesem kući. I onda u kući umem da budem jako nezgodna. Par puta me je ćerka uhvatila, ona mi nešto priča, ona vidi da ja nju ne slušam i to mi je bilo strašno, a ja sam isprobavala neke stvari za neki moj zadatak sutra. Tako da sve to što radim u pozorištu nosim kući i razmišljam o tomu. Dešavalo se da ne mogu da zaspim noćima razmišljajući o jednoj ili dve replike, kako ću ih reći, da li je to to, da li je tačna govorna radnja, da li je ovako ili ono, da nije preterano, da nađe meru itd. itd. Glumac zapravo svakodnevno traži svoj izlaz. Na sceni, na filmu, u životu, kad izgubi sjajnog partnera sa kojim je radio, kada nema uloga, a osjeća da je u punom kapacitetu, kada honorari kasne, kada neki drugi dobijaju uloge za koje ste rođeni. Izlaz je potreban i u balansu privatnog života, pritiska okoline, dobrog izgleda koji profesija zahteva. Olga Odanović zaključuje da je nakon zdravstvenih problema shvatila da ne moramo toliko mnogo stvari imati da bi osjećali sreću, da treba da postavimo svoje prioritete i više mislimo o sebi.